oni, bre? Znači, kopaj cao je veš. I evo, sad su krenule da, ja, da čiste. Ja, ježila sam se. Sad su kao krenule da čiste kad Džehva dođe. Op. Gospodi, Bože, gospodi. Tu je. Da li je normalno ovo? Užas. Blagi užas. Pa daj, bre, bacate veš, gaći u buđavo ovo. Pa znaš šta ovo liči? Sram vas bilo, devojke, bre. Pa dakle, gde ste došle, gde ste živele, bre? Nije bitno gde su došle, gde su živele. Pa da li znaju gde su ne došle? Ne znaju, u svincu. Pa gde su živele, ne u pičku materinu, bre? Svincu. Strašno, bre, želim. Oprostite, velika nužda je od sada samo s čarapama. Pa čak stoji, vi bacate van džaka, bre. Sa ulošcima se briše velika nužda, da izvinete, zaista. Jako je glupo i ružno reći to, ali tako je. Stoke Naježim jedne, se, to je prljave. To. Gospodi Bože. Čak se koriste i gaće i čarape ako nemate pa, nikakvog papira. Čije ono tamo? Di smo, ne znam. Ničije. Ja predlažem... Čak bude sastanak ako je da. Ničije na kapiju. Ja predlažem kako da se na... Kako si, Marko? Da se na... Si dobro, sina. Bogu hvala, dobro. Na posteljinu imena zapišu od velikog šefa i da se zna čije. Gde ovaj gazda, bre, koji kurac i on, bre? Uroše! Autoritet mora da se... Gde Uroš? Uroše! On sam se drpa tu, vamo, tamo, skače ko neka veverica. Gde je Uroš? Pa gde si, bre? Yeah, pa šta sad tu skačeš? Gledaj ti kuća, ti je užasna. Moraš da vodiš računa i u kući, bre. Moram, da. Pa ne budeš da je bavaš. Zvoli. Si vidio kupatilo? Šta je okej, bre? Jeli, si vidio kupatilo? Ima da te roknem ja. Ja sam opasna, zajebana. Si vidio i moju čerku pa sam je postrojila, ne ove ovde. Ne ove, da. Izvolite. Ajde. Kuća katastrofa. Idi u pub da vidiš kakve, majko. Pa ne interesuje me to. Tu samo spavate, a šta ako ovde, gde se kupaš? Ne, opravo sam ja očistio. Da? Gde gore? Kako se kupaš ono kupatilo? On će kupatilo i još neko ove nedelje. Uzmem vazduh i dok se kupaš. E pa vidiš. Da, zgužu. I mora i to da se očisti. Dobre. Svako, tamo gače, si vidio one papire, pa daj bre, tampone, uloške, ono ne, pa daj, bruka, bruka. Ajde, da uđeš u pubu da vidiš malo. Šta radiš, Mikice? Stomak, glava, povraćenica. Pa nekako neće, pa viš ti šta je štroka. Štroka prljavština. Pa ne možete vi. Vi ne razumete opšte. Pa krijete ispod kreveta, ne držite u frižider hranu. Da, da. Strašno. Sad radi grejanje, kvari se. Miće. Kao šta je ovo? Čuti na sunce. Šta radiš, Mićo? Da, vidi ovde, kafu pili, to sve ostavili, šolja svako tamo, šolja. Svako jutro ja sklonim sve plastične čaše u džubre i sve keramičke i stakle. Video sam, ne može to, posle trećeg čoveka je prljavo kao... Ali svako za sobom, razumeš? Pa znam. Ušao si u kupacilo, okupaš ti se, potrošio si onu plastiku, prljav svoj veš, uzmeš, hoće da pereš, neće da pereš, baci u kantu za džubre. Pa daj bre, matora. O, majke mi. Pa paš u nesves, ozbiljno ti kažem. Toliko je... Gledaj čiju dva dana, vidi, oni ostave to tako. Pa tako sve ostave. Sljedeće je opet. A gledaj ovo, dođe ti kažem nešto. Bore rukavice jedna. Vidiš, napravio je na 45. Napravio je na 45, gledaj. Jeste. Ali dođe pipneš. Nema to, ne može se... Nema toplo još ovo, vidio. On je napravio, vidiš, na 45, dođe malo mlaka, dvoje, troje se okupa i kraj. Ne može, ne može. Veruj mi, veruj mi, ne mogu stignuti da se, ja zato govorim da ovo, da bi mogli do brza. Pa je, uzmeš ovu vodu, pa ovako se plisneš malo, jebate život. Upojice treniraju, momci, ovo. Treniraju, pičko mater. Ja ću dočistim donje, ne brinite. Ne više ima ljudi koji su nesposobni, neodgovorni i žive s roditeljima, babom, dedom. Ja bih ga kažem te... Uli, šta ti ima da kažem kako treba da vodite i da je higijena? A jebi. Čio je veš ovde? Ko zna? Devojka, žensko, evo, ženska grdela. Peru pa tu suši. Pa dole, na podu. A pokupit ću ja sve ću to pokupim dole pa ću obacim, boli mi ovo. Čime na podu, znači... Ajde, idemo. Ja ću donje WC, ne brni da sredim. Gospodi Bože, dragi deco, ja ne razumem. A ne ja, ja vas šta? Ne razumem, majke mi, uopšte vas ne razumem. Jel sastanak da zovemo, a? Kako vas nije sramota, bre, kako ne, vam nije gada se kupate u onome prljavome kupatilu? Strašno. Bože, sačuvaj, Bože, sačuvaj. Ajde tamo, svi za sto. Ajde za sto! Šta radiš, Miki? E, ajmo za sto, Ivane. Gde se kupaš? To je ono kako da je koji uvek. Ne, ne, ja nisam to videla. Ja sam videla i videla, dođi vamo, idemo. U radionicu. A, pa rekla si za sto. O njima? Ajde, idite vi za sto. Ma znamo. Ja sam videla i videla, ali tako nešto nisam videla. Izvim.
Bože, saču. Ne znam. Za 100? Dobro, za 100. Navikli su da im dao stariji braća, sestre. I sad dajde, koga? Da prozivam roditelje ili koga? Pa čekaj, roditelje, naravno. Kako si naučio dete? Jesi rekao ka, dete kad ti pođe na ekskurziju, pazi kako se ponašaš, pazi naravno. Kako ideš, ideš na televiziji, ćeš sada biti... Razumeš? Da, da. I... Gled, pa da. Ste počistili ovo ovde malo? Pa malo, pa mora svaki dan. Da. Dobro, nije toliko loš. Svaki dan, gledaj ovde, nema šta nema. To sve lepo, gledaj šta, pili ga u arane, tanjire, kako nije strašno. Da. Pogledaj, žderu jedu ovde i ostave žderu. To. Pre neko večer su Maji ukrali 6 guarana i taktički gledaj. Ostavili ovde. Gledaj, o, sve što su jeli, evo, evo ti ovo jeli, ovo jeli, ja, ovo jeli. Sad ću pogledati, nema vesa. Ovo jeli. Možda imaju umetničku krizu, pa, daj, bre, pa jedu na nervnoj bazi, znaš. Pa jedi, ko ti brani, jedi ali, šta imaš, ne daš, ali uzmi baci, bre. Ne razumem kako za sobom ne ponesu. Ne razumem, bre, ne razumem te tanjire to da ne sklone, to ja ne razumem. Majke mi ti kažem. Evo, ja ću bar ovo. Ček. Ko vežba ovde u pičku materi, ovi što vežbaju? Ma šta ti je, šišaju se pa po 3 dana ne sklone dlake. Pa vežbaš kako to uđeš unutra. Pogledaj šta sam sve ispisao na zidu. Važno samo ove garderobe, za koji će im kurac ove garderobe da mi je znati. Kad će to da operu? Ne znam šta će. Ja ovde pišem. Da, šta će im tolika garderoba? Evo, Miki ima ovu plavu gajbu i to je kanta za džubre. Jeste, kad napunim, vidi, čaša tamo, čaša ovde, pa ovde da. Ovo, ovde šta ono. Šta će šta? Imamo ovde jedan ljubavni par. Koji? Adam Đukan i Tamara. Dobro, su tu. Da je. Ćao. E, ja stigla. Kako ste se, dobro? Dobro sam, kako ste vi? Evo, odmaramo, uživo, mi smo na Medenom mesecu. A ko će da radi u kući tamo? Radit ćemo. Ja samo da vam kažem da sam u ciklusu i da imam baš jake, jake bolove, da znate sad. Važno za 100, ajde. Mi ćemo, mi ćemo izolaciju svakom. Ajde se na 100, ko ovde ovako pije kapu i ostavlja i ove čaše i ovo? Mi nismo. Ovu kesu, ta kesa je naša, tu ću ja sam reći. Dobro, vaši, ajde. Ajde. Šta će? Ljubav boli. Da. Dobro, što si stavio zajedno? Što nisi malo razdavao vam ove? Pa to, ne, zato što... Ovo ti je... Brendone, moraš za 100. Ajde. Imamo sastav. Dobar dan. E, ajde. Kuća je katastrofa prljava. Pa šta si da uradiš po tom pitanju? Evo, ja čekam da nađem neku krpu oko svog kreveta, hoću da obrišem prašinu, jer nikad nije bilo ovako zadruga zaprljena. Aha, vidiš? Ovde sam 4 puta i... I ovo nisi vidio? Ne, za sve 4 zadruge nikad nije bilo ovako prljavo. Dobro, ja imam povrće, sam jela Mikijev kuskus koji je jako masan i mi dobro. Čim završim, pridružit ću se. Ajde. Hvala. Ništa, povraćate bre infekcije, nutra prljavština bre na sve strane. U spavaćoj sobi ne neka ne prašina ne od, od garderobera dolazi, ja sam srećom promenio krevet. Pa treba se počisti, moraš i ti malo da se angažuješ. Oću, oću, samo nema metla, ovaj... Metla, četka, ribež. Da, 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 baš sam mislio da sredim oko kreveta svog i to. Svako oko svog kreveta i... Eto, malo se smršao. Nisam u ovoj zadruzi, nisam vidio... Smršao si bre? Jesam. Da. Si držao dijetu nama? A ovo sam ispekao usta sa uljem origana. O. Pa je mažeš ali znači? Mažem, prolazim. Dobro. Ne, bio sam u nekim drugim dimenzijama, dosta sam putovao po nekim dalekim zemljama. Aha. Umno sam se trošio. Si se jačio? Da. Si jačao? Ustao ujutru. Si se potrošio? Da. I ojačao i potrošio. Dobro. Ali evo sad sam ovde ovako tu. Dobro. I dobro, dobro mi je. Da. E, sad će novi ljudi da čiste, a ne non stop isti. I ajde, najviše oni koji se picane po ceo dan. Da. U ormaru, u garderoberu, desetova. Oko kreveta da si očistio, oko tvog kreveta je sranje čitavo. Ko spava pored tebe? Ha? Ajmo za sto. Pa će, pomerite to. Moramo im reći da... Ajde se. Gledaj, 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 gledaj. Koliko može da sede van stola? Če, osmo, ukupno osam. Gledaj bre kuća kakva je. Ali ti nije blam to da radiš i da pričaš. Kakva tužba, zašto? Kako da ne otvaram, kako da ne otvaram? Kako da ne otvaram? Pogledaj frižider na što liči. Sram vas bilo. A pa kako ćeš ti u WC? Kako se kupate? Ajde, Mara na Maru, kuće ne metena.
doktoro. Sad će, ko nije čistio? Može Buda ti govori neko svaki. E, glupa si i jadu ja si. Ja nikom ne su pičku materinu, slepačku. A što ti braniš njega? Došla si tu da tužiš ljude, klošar, pa smrdljiva. Zašto mene neko da etiketira? Tužba, evo tuži zašto, mene, mamu ti, ja nisam. Eto, vidi što se radi. Tuži mene, klošar. Nema veze. Alo, tuži mene. Znači, ako kaže, tvrdim da si to i to, možda tuži. Došla je ovdje da tuži ljude. Smepice, jedna, puštaš u vetar, non stop. Ko priča? Ko priča? Da vidimo ko će koga da tuži i ko će šta da čisti danas. Ajde. Znači, kuća vam je katastrofa. Ja ne znam gde ste živjeli, odakle ste došli i da li znate gde ste došli. Znači, iz nedelju u nedelju svaki put sve gori i gori. Ovdje ste tek dva mjeseca. Sad znate dokle treba da ste ovdje. Za kafu. Kažete...